Hvala kaj si javi da si došao. Zablokiralo se bilo. Zablokiralo se bilo? Pa da. Zapravi vrata. Ugodi ga šakom. A? Ugodi ga šakom. Kaj ćemo onda? Šta prvo skidamo? Prvo, vrata. Uopće nam pojma što ovo traš je Brendana. Pa skid. I ovaj tu gore traš i skinu tamo Ovaj ne ruku. moraš. Ču, ja nikad ne znam, zato snimamo. How to with Barna Šimcek. First you have to put First you rough have to- trigger. Kaj me jebeš? Pa tak je, evo. Jebo mu isto smatri, ak ne ide na drugi način ili na balkon. Kaj je bilo? A sad one imaju onu klaknicu mater. Pogledam to ispred, evo je. Ma jebo sam ti mater. Mrzim kad je minus kloni stari moj. To. Ode, čekaj, gdje je sad, fuck. This is how we do it, it's Friday night. I feel alright. Gdje je? A jebak, kurac. Ne mogu naći limić onaj, malo. Wow. Evo jeveka jeba. Kvaka te jebe, kvaka. Kvaka strava, kvaka. Ti Nema radiš neka ovo. fora sa kvakom. Daj ono da ti natočim šampanjce jebate. Kaj je jebote? Dlaka, ovo ono. Aj jebe. Health risk. Sanitarna, ajmo. Radioaktivna Honda je. Radi onda. Vidiš, Da se kucnemo Ivek, ono. Da se kucnemo, ko gospoda, gleda se u oči. Kak sad? Ne ukažem pička ti mater na oči. Yeah, weight reduction. Weight reduction. Bumo i to kasnije. Kaj tu to tak stoji, ja? Neki zip taj ovo ono, bušit, kaj ćemo? Da baš gledam kako to funkcioniše. Brem da će tu zip staviti ovako ko ovoga. Kaj ima u tom? Rupa u Under podu. audio. Kameru pustimo, daj. Sad ćemo to vidjeti. Puknut će ti opet. Ma neće. O, nije puknut. To je to. Ne znam zašto reagira sad pusti. Ono, da zakeljimo samo ovu.
kukicu jebote. Evo, laser technology, gledaj jebote. Seri! Quality! Ajde, daj ju prvo skrati onda ono. Ne, pa viš da je sad pukla skroz na kratko. Limio zareže. Ali ne znam zaš. Kaj ti izvodiš ovo? A, skida druga onda. Preko si ga potegnuo. Ajmo. Laser technology. Pa da! Ne. Pa da! Ne. Alo, nema pušenja u autu. Čak sam siguran. Daj da ovo stegnem. Daj drmaj ga ono. Daj mi taj križni na sekundu. Ne, makni se. Htio sam pokazati koliko je zdrmano. Isuse, jučer smo to snimili koliko je zdrmano. Ne vezi. Bolje ima duplo. Evo ti ga nazad. Double or nothing. Da vratimo kvaku. Kaj je nju držalo niš, a? Super lijepo. Ne pokaz, kaj je nju držalo? Neki šrafić bio unutra, ili kaj? Neki vrag je Zeger bio. je bio, jel da? A di je Zeger? Kako se tu drži ovaj ono? Ne, debilu, htio sam u jednom komadu, Nemaš to jebem jednom te komadu. glupo. Ali mogu sam probat ono. Puš tam. Jebem te glupo. Trebam križni, uzeo sam svoj. Trebao sam ja križni ono. Di je crveni križnik jer sam ja uzeo svoj? Pa dva križne imam onda, kaj to čujem? Kako? Ja ću sad ovo zato što si ti strgao. Gdje je ključ od auta? Kod mene. Da, evo ti ono. Da ima i mene kad nešto pametno radim, jel tako? Apsolutno ne. Pa da. Ne, trebamo prestat fakat to govoriti. Kaj? Pa da. Ne! Pa ne! Pa ne. Apsolutno ne. Čekaj, gledaj ovo, trick shot, pomahni se, više tamo. Ajde. Ima dole šraf još. Pa da. Čekaj, sam se držit. Sad ćeš držit. Ajde, sam drži. Nisam ja. Kaj si rekao, tebi treba križno moja. Sad ne trenutno. Još jedan. Dobro. Sjetio si se snimat koji kurac radiš. Pa da. Pa da, pa da, pa da, pa da, Nema protection kava, slobodno. pa da. Još neće više nek jaka imam godinu Ne dana. seri. Daj, ne seri. Film tada, film smajera. Opa. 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 Choke that beach. Čok, ščupit ću ga van ono. To je to. I sad moli Boga. Vrbe. Buraz! Znamo da iz prve kad sam se sjetio pumpat karburator ono. Pa da, stavite panele kod auspuha. Dobe one miris novi. Da. Daj čekaj. Da je ovdje skida ono. Ajde. Da vidimo to. To treba delikatno biti. Opa. Sam rekao. Sorry pro. Sam rekao.
Sorry, pro. Dobro da je bilo. Htio sam da pukne, ali si preslabo držao. Ron Jack. Izbedirao se. Kaj? Hell je. Je kod tebe ključ? Da. Stari moj sajmić. A, Transtić, ne? Pa transformer, Dobro. skraćeno transi. A dobro, ti u čist transtić ti se voziš. Da. Pa da. Ja ne znam zadnji govori da idemo. Dojave vezano uz moguće manipulacije glasovima. Primjedbe bile Mario. vezane uz nesnalaženje biračkih odbora. Informacije o nepravilnostima aha, amortizera nema iza. nisu imali ni u državnom izbornom povjerenstvu. A, Skidaš migaš, je on, alo. to mi treba. Samo ako ćeš ih vratit nazad. Pa i tu je sunce, samo nije tu di auto. Lokvica? Aha. Sam došao tebe. Odi struja, stisni. Da. Nije. Kad si s kreveta došao? Da. Ja sam bil u Slavoniji. Znači, ovo je gašenje, Da. ovo je upaljeno. Dobro. To sam gledao. Da, to odmah klikne čim ga upali. Znači, ovdje ide nafta. Ovdje ide nafta. Znači, ako ima nafte, tu će doći. Ako nema, onda neće tu doći. Ajmo ovak, ajmo uzeti se nafte. Ti uzetak breš baciti. Di, da vidim. Uništili. Ovu. Vadi van. Vadi van 2 kilo. Nekako mogu bi neke, ćeva prosti sa buksom. Da, znam. Kad ćemo? Pa to i planiram. A mogu bi i kebab. To ti se žider nutra na nečemu. Ali moraš sic vadit da bi to mogao. Ajmo jedno sice još tu. Ne, sice ćemo kasnije vadit van. Imaju ti onaj pimpek tam gore kaj ti ga drži. Ne, pusti, neće to past. Drži ga. Pa da, ovo je. Drži ga bor. Ja ga neću primiti. Da. To. I tam imaš jedan koji si mogao... To će se uništi ako ja idem to prati, jel da? Ha? To će se uništi jako ako ja to idem prati. No čistovat samo ono. Saudi samo. Čekaj, hoću vidjeti zašto ovo neće sjeti spada. Lik ga je ono... Kako kretim na hladno ga je razvuku, da. Uhu! Kaj je ovo, dizel je to? Dizel Honda! Dizel, crni dim. Dvoje kablova. Lopov vide. Hej, bakat si na motor, to tako da bude normalno. Full život. Znači, uvijek stisne gas i manje zadimi od ovoga. Dobar dizel, samo. Preljevati benzin. Dobar je. Kaj da probam ili ne?
Pa da Honda ne ugasi, ne mora zvoliti. Imaš punjač za Android, Zagi.